za današnje video sam vam spremila da li ovaj lepak radi za slime. Ovaj lepak sam već testirala u videu koji će biti dole u opisu videa, obavezno ga pogledajte. Znači u tom videu mi ovaj lepak nije radio, tad sam ga aktivirala sa persilom i sa njima pene, to ima malo nešto pene, ne znam ni ja. Ali ovoga puta ćemo aktivirati sa burnom kiselinom, imat će dosta pene i bit će sad najbolje. Tako da vidjet ćemo da li ovaj lepak stvarno ne radi i sa penom i sa burnom kiselinom ili radi, tako da možemo da krenemo u video. Prvo ćemo da istedimo lepak, ovaj lepak se mnogo lako cedi, što je dobro. To mi se mnogo sviđa kod njega, tako da... Znači ovdje ima još lepak, samo mora da se istedi. Kada sam istedila sav lepak, sad ćemo to malo da promešamo. Ok, i sada ćemo da stavimo penu za brijanje. To znači, prvo ćemo stavimo boju, stavljam ovu naranđastu, sad ćemo jako malo, pa ćemo tek onda penu da stavimo. Pošto mislim da će tako lepše da vam izgleda, ne znam ja zašto, mislim to vam nema veze. Tako da, ovo je dovoljno, pošto ne radim bude mnogo jake boje. Tako da... Znači ovo je boja za jaja, ali nije loša za slime, mislim meni dobro boji slime. Ja grumam će da se rastapu tokom mešanja, tako da sad ćemo staviti penu za brijanje. Prvo ću istavim jednu paru. Tako naš primjer. Ovo neće da pokušavam da cenim. I uzet ću sada novu koju sam bukvalno malo prekupila. U pitanju je ova Belux. Ja stvarno menjam pene, ali ok. Ovo je dovoljno. Ok, dosta je gustan, koliko mogu da vidim. Baš je gustan i dat ćemo vjerovatno još malo boje, kako se ovo ne rastvori. I sada ćemo da dodamo penasti sapun. Ok, sada dodamo penasti sapun, dodat ću 3-4 pumpice, ne znam koliko je ovo tačno bilo. Inače, pošto nemam neke baš ideje za videe,